I ćao ljudi, dobro jutro ili dobar dan, kako za koga, za mene je, ne znam ni sam više šta, ali probudio sam se, u stvari nisam se ni probudio, nisam ni spavao, još tek ću. Radimo item shop review, da vidimo šta je to u shopu za sve vas koji možda ne možete ući u Fortnite i vidjeti šta je, tako da veliko hvala Dolaru što ovo radi u... Trenutno je 7 sati ujutru, podržite ovaj video lajkom, subscribe-om, koristite sa kod Marconix u item shopu ili $GG, na vama je da odlučite. Hvala puno svima na podršci, uskoro stiže Galina podloga koju će im uzeti, jedva čekam. I bez daljnjeg ovo ono, idemo u item shop, uživajte. Slo u tebi ne spava, luža si moja navika. Puna nemira, ja bio sam ti predigra, do cilja sredstva ne biraš. Šta se dešava ljudi moji, The Devourer of Worlds, jel ovo nešto novo? You don't know how to drive the battle bus, right? Galactus arrives Thursday, December 1. 1. decembra nešto će se desiti, a vidjet ćemo šta, za 8 dana, braćo moja. No, ovaj put ćemo otići ovako. Otići ćemo, da ćemo da odemo tu i malo ćemo pojačati zvuk u Fortniteu da možemo čuti šta mi tu stiskamo. Kao što sam rekao, koristite sa kod $GG ili sa kod Marconix. Ja ću sad iz poštovanja prema Gali Sandali koji je ispao čovek i koji je odlučio da pošalje nekim iz MMS klana koji su osvojili nagrade kod njega. Koristit ću ovaj sak od Marconix, jer uskoro kupujem oko mnogo V-Bucksa, pa ću potrošiti te V-Bucks-e sa njegovim kodom. A vi koristite moj kod, pa mi pomozite i ja nešto da zaradim, ne? Ok, to je to. Lmao, idemo gas. Wow, šta je ovo? Samo da vidim da li je i dalje ovo sa u shopu. Jest i dalje. I u svakom slučaju, hvala puno bratu koji mi je giftao. Dva gifta možete vidjeti na Instagram storiju. E sad ovdje imamo nešto baš zanimljivo i meni se već sviđa odmah na samom početku. Imamo... Heartstoppera, braće. Ovo novi skin nije. Ovo je 42 sezona. Wow, brate, kako bruka izgleda. Mnogo mi se sviđa, 1200 V-Bucksa bruka, ovo treba da bude bar 3000 V-Bucksa ako mene pitate. Sviđa mi se i Beo Style, ima ovde neke metkove i ovu kao facu nešto. Bruka izgleda mačka, baš je strava, mnogo mi se sviđa, apsolutno mnogo. Imamo i Beli Style, oba stajala su mi bruka, pogotovo s ovim mojim Beyblingom što vidite. Haha, kažete da nije istina, lajkujte video, braću, subscribeajte se. Šerajte ovo ako hoćete sa nekima, znam da hoćete, uradite, pomozite, uradite nešto! Wow! Ovdje također imamo više stajla, imamo 4 stajla ovog lika. Wow, baš je bruka, liči mi kao da vozi neki motor. Just try to keep up, da, ovo je brzo, ovo je kao neki tryhard skin, fazno kažemo brz skin, vrlo brz skin, sviđa mi se kako izgleda. Bruka izgleda, braćo. Imamo čak i muške. Ne sviđa mi se toliko muške, ovaj mi se najviše možda sviđa i ovaj. Ni ovaj nije loš, a ni ovaj. Nekako ima veliku glavu, nemam pojma. Imamo tu njegov pikex. Ne znam koliko čujete, ali... Bruka se čuje, također imamo druge boje. Dobar je pikex, možda mi se najviše sviđa ovaj. Ili ovaj. Ne znam, sviđaju mi se svakako. Ovo je dobro, vredi para, znači 1200 V-Bucksa skin, vođi. Jako lep skin. Sviđa mi se kako izgleda, baš je sladak. Vidite ga samo što je sladak, ono dođe mi da ga poljubim, ono. Podsjeća me na... jednu osobu koju baš volim grliti, previše maziti, toliko mi je sladak skin, ono. Zaljubio sam se ovaj skin. Malo je liči na nju, ono, kao ja, vidiš da je slatka, ja, dođu vam te malo mučim, ono, znaš, malo. Okej, ovdje, brate, fazon kao pikex, dobro je za 800 V-Bucksa, nešto med, kao, vjerujem da s ovim pikexom ne bi mogao sir da isečeš, a kamo li drvo ili bilo šta, baš je onako cute. Da kažemo.
lepo izgleda. I onda imamo Fade, braćo, za 2000 V-Bucksa, kupujte ovo što pre. Naravno sa kodom MarkOnyx ili sa kod $GG, izaberite, na vama je. Imate ovde na kameri, ali vi vidite nešto, vidite, dobro. Moj sak vam piše ovde na kameri ispod i Instagram, zapratite me, obavezno. Također imate i TikTok u opisu. Uđite na naš Discord, braćo, Renegade. Dobar skin za 800 V-Bucksa. Uđite na naš Discord, možete se tamo besplatno reklamirati. Za 300 V-Bucksa je vrep, je bruka, mnogo mi se sviđa, žao mi što ga nemam. Ali kupit ću sve što se ima kupiti, ovaj, čim budem uzao V-Bucks-e od V-Bucks-RS-a. Tako da, idemo dalje. Opa, ovaj emote, imam ga, ne seri. Wow. Što se dešava? Ovaj emote imam za 800 V-Bucks-a i ovaj imam, dobar je, vredi. Imamo, braćo, moja... Znači, kao što znate, Mogul Mastera, skijaša, ovo smo videli u prošlom item shopu. Prošli video koji sam izbacio o item shop sakupio 400 i nešto pregleda, znači ne mogu da verujem, brate, ono fazno što se dešava. Ne znam da li je neko boostao ili šta je radio, ali također sam se obratio YouTube supportu sa slikom da je video izgenerirao nekih 400 pregleda i sumnjam da će se ti pregledi obrisati, tako da sam im poslao screenshotovi, sve to već mesec dana ono razgovaramo i pokušavaju da vide šta je problem s kanalom. Također videli ste reklamu koju sam teo da uradim ovom bratu na Instagramu i kad smo ušli na njegov kanal, obrisan je. I mnogi mi se javljaju i govore kako im YouTube kanal bude ono izbrisan, nešto im se desi sa kanalom i... Samo im se izbriše kanal, možda i to je jedan od razloga zašto mi se sabovi brišu, da se oni fake nalozi nešto se obrišu i onda... Ne znam, ne znam, ali primetio sam da i drugi youtuberi gube sabove, tako da me više i nije briga toliko. Ali znam da ima neki problem, tako da... Ono... Mogu bi sad da vam pokažem email, samo malo. Da vam pokažem email. Da mi je sad čovek rekao opet da su poslali specijalnom timu za pregled. Ok. I sad ću da vam pokažem to. Samo malo, sekunda. Sekundica, evo ga. Znači ovdje imam ja sad, objasnio sam im kako je ovaj video sakupio 431 pregled. I ovdje imamo još dosta emailova. Još dosta emailova. Evo ga ovde, mi kažu da su poslali specijalnom timu koji će mi se obratiti za par dana, tako da ćemo vidjeti šta će reći oni na sve to. Jer nikome nije jasno šta se dešava, revenue raste, revenue apsolutno raste, čak i pregledi su počeli da rastu, ali nešto se dešava, nešto nije dobro, ne znam šta, u svakom slučaju neću više ni da spominjem to. Ovo ostalo što ima u šopu, nažalost morat ćete vi sami ući, jer ovo je u šopu već ne znam koliko 10 dana i ne želim da gledam opet sve ovo, tako da... To je to od ovog item shopa, ljudi moji, nadam se da ste uživali i sljedeće što ćemo najverovatnije izbaciti je item shop review, jer u posljednjem item shopu review sam pitao da li želite, jedan brat samo rekao radi i rekao mi kako da uradim. Mislim, loke review, da uradim skinove review jedan video, pa onda backblingove review, pa pickaxe review, pa glidere, pa ovo, pa ono. Tako da će biti fazon 10 videa o mom lokeru, nadam se da će vam se svideti. Ovo je posljednji skin koji sam dobio i to kao gift, tako da hvala ovom bratu što mi je gifto ovaj skin. Hvala na ovom giftu i na svim ostalim i ovom giftu i... onim giftovima što ste vidjeli na Instagramu, ona dva gifta što mi je brat poslao. Hvala puno na tome. Ja vas sada sve pozdravljam, želim vam lep ostatak dana. Podržite još jednom ovaj video, šerajte ga, lajkujte, subscribeajte se. I ne znam, nešto nas novo čeka u bliskoj budućnosti. Radit ćemo malo veće reklame, malo veće giveaway. I ko želi da uđe sa nama i radi te giveaway, biće obavešten kako. Za sada nas ima četvoro koji ćemo zajedno streamati, raditi giveaway. Ko želi da nam se pridruži, neka se javi na Instagramu da mu malo objasnimo kako, a no, izaći će i detaljniji video o svemu tome. Tako da, s obzirom na sve to, ja se sada odjavljujem, ljudi moji.
A svi brzo kod Gale, tamo pogledajte video kako je upgradeo Pioi komp, svaka čast na tome. I za kraj, nije da se čmarim ljudi, kao što je Gala rekao, poštujem to što voliš svoj community, boriš se za njih. Rekao je čovjek, jel hoćeš reklamu, šta hoćeš? Ja sam rekao, ne, hoću da ispoštuješ moju braću iz klana, to je čovjek uradio. Hvala najlepše, hvala od srca. Ljubi dolar i Galu i sandalice i braliće i gospodu, tako da to je to do ovog videa. Veliko ćao, veliko zdravo, pa hajde i vidimo se kasnije. Stavo svoji folira, mislima me dozira.